I mi smo imali dosta nedoumice zbog budžetskog kalendara i zbog odnosa centralnih vlasti prema lokalnim samoupravama, da li će budžet ostati na istom nivou, da li će biti povećan ili smanjen i šta ćemo morati sve u budžetu da smanjimo. Na svu sreću, Ministarstvo financija je izdalo instrukciju gde su transferi ostali na istom nivou kao prošle godine. Nije došlo do povećanja, ali ono što je dobro, nije došlo ni do smanjenja. Nivo od poreza na zarade je takođe ostao na istom nivou kao prošle godine, ali mi imamo smanjenje u budžetu s obzirom da smo prošle godine imali prihode od prodaje imovine, sada to nemamo. I budžet za 2015. godinu je, što se tiče prihoda i primanja, projektovan na visinu od 1.360.000.000 dinara. Isto na tom nivou je projektovano i rashod, dakle nemamo deficita, što opština Pirot nikad nije ni imala. Mi smo uvijek nastojali da poslujemo sa onoliko para sa koliko i prihodujemo. Bilo je nedoumica da li će ostati sve mere socijalne politike koje smo zacrtali u onim vremenima kada smo imali više para i tu smo se konsultovali sa ljudima iz SPS-a sa kojima smo na vlasti od 2003. godine i iznašli smo način da te socijalne, mere socijalne politike ostanu na istom nivou. Dakle, ja ću reći nekoliko brojki, čisto da bi vam rekao kako će izgledati budžet. Ono što je takođe novina u ovom budžetu je da je obaveza za sve lokalne samouprave do 2015. godine, počeo od 2015. godine, prave programski budžet u celini. Možda za to sad za vas čudan izraz, ali to je potpuno drugčija struktura budžeta u odnosu na dosadašnje budžete koji su bili linijski. Dosta velika novina, ja mislim da će se mnoge lokalne samouprave u Srbiji teško snaći. Mi smo ušli u pilot projekat od pre dve godine izrada programskog budžeta i mislim da smo se dosta dobro snašli. Stalna konferencija gradova i opština je pomogla svim opštinama na taj način što je odredila projektne zadatke, projektne aktivnosti i projekte, jer se sada tako radi projektni budžet, određuju se projektne aktivnosti i projekti koji se sprovode, indikatori koji se mere itd. itd. Pa ću po tim indikatorima grubo reći kako izgleda budžet. Dakle, za lokalni razvoj i prostorno planiranje je odvojeno 119 miliona dinara, za komunalne delatnosti blizu 140 miliona, za lokalni ekonomski razvoj blizu 17 miliona, za razvoj turizma 9 miliona, za razvoj poljoprivrede 42 miliona, za putnu infrastrukturu 162 miliona, za predškolsko vaspitanje 153 miliona, za osnovno i srednje obrazovanje preko 100 miliona, za socijalnu i dečju zaštitu 58 miliona, za razvoj kulture 129 miliona, za razvoj sporta i omladine 66 miliona dinara itd. Mi ćemo imati i ove godine višak prihoda, ali o tom potom, dakle, trenutno negde na računu ima između 300, nešto više, nešto manje miliona dinara, tako da kad se to doda tamo negde u martu, približit ćemo se istoj cifri kao i prošle godine. Realno je 90 miliona manje, ali to je zbog prihoda od imovine.